U razgovoru sa poljoprivrednicima ministar Branislav Nedimović istakao je da je Srbija u poslednjih 6 meseci zabeležila izvoz u poljoprivredi i prehrambenoj industriji vredan 1,98 milijardi evra. To je izvoz veći za 13,9% nego u 2020. godini koja je bila rekordna. Tako da ja mogu samo da kažem da očigledno poljoprivreda ide gore. Podsjetit ću vas, samo 2010. taj izvoz je bio svega negde oko 1,8–1,9 milijardi dolara, što je, složit ćete se, jedno 2,5 puta manje nego sada. Ministar Nedimović obišao je gazdinstvo Aleksandra Petkovića iz Deliblata, koji se bavi proizvodnjom i otkupom žitarica, autotransportom, a odnedavno i proizvodnjom brašna. Petković je u nekoliko navrata koristio podsticaje države za nabavku mehanizacije. Subvencije su dobre, konkurse pratimo. Iskreno, nikad nije bilo toliko konkursa kao ove godine. I to nas stvarno rado, još cene proizvoda do poljoprivrednih dobre, tako da ima razloga za zadovoljstvo. I ostali poljoprivrednici u razgovoru sa ministrom istakli su da su zadovoljni trenutnim otkupnim cenama. Što se tiče suncokreta, manje više tu je akontaciona cena u igri. Ja da vam pravo kažem, ta cena je u ovom trenutku veća bar za 50% nego što je bila prethodne godine. Što se tiče soje, isto je tako. Kukuruz tu se vrti na negde 24,5 do 25 dinara. Mene te sve cene iskreno plaše. Plaše me ne zbog ratara. Ratari će biti zadovoljni i neće imati nikakvih problema. Plaše me zbog stočarstva, najviše zbog mlečnog i tovnog govedarstva, gde je realno, ako ne bude država uskočila, bojim se da nam idu izuzetno teški dani. Govoreći o aktuelnim podsticajima, ministar je rekao da se upravo završava konkurs za nabavku mehanizacije neophodne voćarima i povrtarima. Za nedelju dana biće objavljeni konačni rezultati. Ide konkurs 50-40-10 za stočare, kasnije za ratare, i to su mere koje i te kako znače poljoprivrednicima, istakao je ministar Nedimović.